Ja sam Marija Petković, đak reporter osnovne škole Ivo Andrić iz Niša. Učitelji i učenici mlađih razreda godinama organizuju humanitarne akcije. Zahvaljujući izuzetno humanim roditeljima naših đaka koji daju dobrovoljni prilog, svaka akcija je više nego uspešna. Ove godine odlučili smo da novogodišnji ples bude posvećen akciji Nur Dora, koji je sredstva od svih projekata preusmerio za završavanje dečijeg hemato-onkološkog odeljenja u našem gradu. Plava zvezda, iza šuma, iza gora, iza reka, iza mora, žbunja, trava. Opet noćas tebe čeka, čudna neka zvezda plava. Ja ti neću reći šta je ova zvezda čudna, sjajna. Kad je nađeš, sam ćeš znati, sad je tako.